Sa njom bih danima mogla da radim intervju, jer je njena karijera jednako interesantna kao i njen privatni život. Čini mi se i da ne postoji javna ličnost koja o njoj može da kaže lošu reč. Sa kim god da sam prethodnih godina razgovarala, bilo da su to kolege, prijatelji, komšije, svi su o njoj imali samo reči hvale. Rekli su mi da je veliki prijatelj, da je skromna, borac, posvećena majka. Oni koji su želeli da budu sa njom, a to im nije pošlo za rukom, kažu da je najlepša pevačica na estradi, a oni koji maltene svakodnevno provode vreme sa njom kažu da je konačno srećna i spokojna. Sa njom sam mnogo puta sarađivala i kad je bilo lepih i manje lepih trenutaka u njenom životu. O svemu što je doživela, proživela, dizala se i padala, za vas večeras govori iskreno Marijana Radovanović, poznatija kao Maja Marijana. Oho! Ohoho! Oho, kakva najava. Pa kakva dobro. Najava, stvarno. Nekako zaslužila si. Pa mnogo ti hvala. Znamo se onako dugi niz godina. Jasne. I sarađivali smo uglavnom kao na relaciji novinar, pevačica. Jasne. Ali evo, prvi put u ulozi... Voditelja. Pa i ti si voditeljka. Bila. Bila. Bila, da, da. Koleginica. Da, pa dobro, nikad se ne zna što čovek, koje sve talente čovek ima. Koje sve imaš talente? Pa imam razne. Šta ti treba? Tu sam. Samo reci. Pa šta meni treba? Da, šta tebi treba? Evo, ja sam zasukala rukave i čiribu čiriba. Šta je to? Gospodje, ovo je za tebe. Pa evo, ja sam zanatlija. Izvoli. Kakav sam i zanatlija, šta je to? Juh! Nije nikakav problem. Ja se izvinjam, misija je uživo, pa... Tako je. Čekaj, šta je ovo, Maja? To je broš. Broš? Ručni rad, moj. Čekaj, ti praviš sada... Ja. Šta je ovo? Kako šta je? Pa broš, žena. Broš. Broš, samo to za neku drugu kombinaciju. A ne ide uz ovo? Pa pazi, može, ono kao neki kontrast, ali opet mislim da je to za neku... Čekaj, kako si došla na ideju? Nisam došla na ideju, ja sam završila inače tehničku školu za dizajn kože. Da. I koža je moja specijalnost. Mislim, završila sam tu srednju školu. Čekaj, to je na Brankovom mostu, je li tako? Tako je. Kožarska srednja. Nisam, da. Sad se zove tehnička škola za dizajn kože. Hvala Bogu, dali su neko lepo ime. Ono kožarska, Bože me sačuva. Ne, to samo jako zvuči. Inače je to odlična škola. Da. Stvarno. Ja sam u stvari htela, tada kad je trebalo da upišem srednju školu, ja sam htjela da se upišem u šestu gimnaziju. Međutim, nisam imala dovoljno poena. Imala sam, mislim, 90 nešto. Tako, 90, 2, 3. Ti poeni se stalno nešto menjaju. Da, menjaju se stalno. I baš mi je bilo žao što to nisam uspela. Baš me zanimao taj smer tada. Nećem se tačno sad ni koji je bio. A ti si htjela nešto da praviš, je li tako? Želela si da stvaraš, da praviš? Ne, u šestoj gimnaziji ne. Ne, mislila sam u Kožarskoj. Pa to je slučajno ispalo se ja tamo upišem, a u stvari nije slučajno. Kako je bilo? Eto, pa ništa nije slučajno. Ja sam došla tamo da se upišem. Bila sam jako nesrećna što sam tamo otišla. U drugom onom roku upisnom, ja iz principa nisam htjela da više tragam nigde i rekla sam neću da idem u školu. Inače, moram da naglasim da sam bila, što se tiče učenja i svega, uvek super, znači bilo dobro i odlično. Nikad nisam imala problem sa tim. Baš sam volela sve predmete i baš. Jesi lako završila školu? Nisi imala nekih poteškoća? Ne. Si bežala sa časom? Ne, tam posla, ne. Ne, ja sam baš onako bila jedno dobro dete. Da, što toga tiče. Baš sam voljela to i znam samo da sve knjige koje su poslali u biblioteci, skoro sve sam pročitala u školskoj. I onda dobro bilo, eto neke knjige koje mene nisu baš ni zanimale. Ali u komšiluku sam imala jednu biblioteku i tamo je bio jedan simpatičan čikica koji je mene obožavao. I ja kad dođem kod njega, sećam se, a on kaže, pa zar nisi bila pre neki dan? Kažem, pa jesam. Pa uzela si tri knjige? Pa jesam. Pa šta sad, ne sviđaju ti se? Ja kažem, pa ja sam to pročitala, ali ja bih sada neke druge. Nešto drugo? Da. Meni čini mi se da se ti više vola ovako romantične, neke ljubavne romane da čitaš. Ja, kako je to zabluda. Ja sam dupla škorpija. Ja sam obožavala Agatu Kristi, Agata Kristi, Hedvig Kurzmaler, Sidney Sheldon i tako te, znaš, evo sad je. Sad ove Nora Roberts, Amanda Quick, Sandra Brown, znači,
To je nešto ovako za opuštanje. Ali ono što jako volim da čitam, to su recimo ove popularna psihologija. To mi je super. Trenutno čitam Moć i manipulacija. Zato što, znaš, ono, kad ne možeš da ih pobediš, pridružiš im se. Šta li si sve naučila? E, znaš šta, tek sam počela. Nema šta sam naučila. Ja sam, što se tiče te popularne psihologije, svašta nešto pročitala. Ja, inače, volim promjene ponašanja. I onda, ja to volim da proučavam. Znaš, ako recimo... Umeš da čitaš ljude, ali umeš da proceniš ljude? E, pa slušaj, ti kažem, umem. I tekako. I imam intuiciju, što bi rekla da moja prijateljica, kao kuća, kao šest kuća. I onda ta intuicija vrišti kao ovaj tvoj jastuk ovde. Ja bih rekla jastuk, kao ovaj crveni. Tvoj broš. Ne, ne, kao ovaj tvoj jastuk crveni. Znači, pali se lampica, to vrišti, puca. Znači, ja to sada vidim i vidim da sam upozorena. Znači, to radi, ta lampica radi, radi, radi. I ja je zanemarim. I kažem, dobro, ajde, pusti me sad malo, malo da rizikujem, ajde, kakav je to život bez rizika. I onda ja tako zanemarim tu moju lampicu i pravim odmah grešku u startu. Pa, čim te intuicija upozorava, ti se oglušiš o nju, vrlo brzo shvatiš da si se malo zaneo. I onda, naravno, onda se pojavi opet lampica. Tebi se često pala lampice, rekla bih. E, da, hoću da kažem da mi je intuicija jaka, veoma. I da volim, kažem ti, da proučavam te promjene u ponašanju. Malo ko te, mnogi te znaju, ali ima onih ljudi koji ne znaju da je zapravo tebi pravo ime i prezime Marijana Radovanović. Marijana. Marijana, tako je. E sad, kako je došlo do toga da ti postaneš Maja Marijana? Moj kompozitor tadašnji, Time Petrov, koji me je i otkrio, kad smo radili prvi album, ja nisam devojka lutalica, i on kaže, ja, to Marijana Radovanović, to je bre predugačku. Ko će to da zapamti? Nije to Dragana Mirković pa da svi pamte ili tako, znači neko ime koje je rođeno da bude upečatljivo. Nekako ide jedno sa drugim. I ja kažem, pa kako da se zove? Mislim, to je tako je kako je. Ja sam žvrljala po papiru Marijana, Marijana, onda moj ime zovu Maja, školski drugovi ime zovu Marijana, ja nešto iznam Maja, Marijana, i onda je taj moj kompozitor rekao, jao, divno, zvaćaš se Maja Marijana, kao recimo Olivera Katarina. Ja kažem, do, super, kao Zvonko Bogda. Znaš, ono ime, dva imena. Ja kažem, reku, kako će li to da shvate? Pa kaže, više ako se izgovara kao ime i prezime. Da. Tako da, zvučno je, da. I onda posle tog našeg nekog imena Maja Marijana, kažem našeg, pošto smo ga zajedno osmislili, i posle se pojavile i ostale kombinacije u sličnom fazonu. Aha, misliš posle tebe? Da. Ko je posle tebe, na primjer? Pa, recimo... Nešto se tiče pevača, nego recimo... Ima Vanja Valentina, ona je tekstopisac. Ima, recimo, koleginica jedna moja, Jelena Elena. Tako sve su spajale malo, što da ne. Ali da se mi vratimo na detinjstvo. Majo, ti nisi često govorila u javnosti o svom detinjstvu. Pa nisu me ni pitali. A nisu te, da. Ne. E, pa ja ću sada te ispitam. Kako je ono bilo? Kako je izgledalo tvoje odrastanje? Taj bezbrižni period. Od čega bi mogla da kreniš? Šta ti je onako ostalo najupečatljivije? Pa, od čega da krenem? Ja sam rođena u Beogradu. Imam brata mlađeg, 2 godine. Ali, sticam okolnosti, kada sam bila mala, znači, mi smo bili podstanari. I stalno smo se seljakali. I kada si mali, onda tebi to toliko i ne predstavlja problem, zato što mama i tata to sve reše. A mi se tu muvamo nešto, naše igračke i sve. I stalno smo se nešto seljakali tamo vamo. I E onda kad smo počeli već da budemo svesni svega toga, teško nam je to padalo. Jednostavno, tata je tada radio u gradskom saobraćaju, bio je vozač autobusa. Kažem, bio je, sad je u penziji. I mama i tata su mi, hvala Bogu, živi. Hvala Bogu. Ali tako nekako, ne mogu da kažem da je bio težak život, ali za moje roditelje jest. Trebalo je nas... dvoje da odškoluju, da imamo sve što nam treba, znači i za
sva godišnja doba, ono što treba, jel tako? I obuće i odeće. Sve, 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 kako da ne, onda idemo i na more. Znači sve ono, mama je uvek bila domaćica. Sad, ja domaćice izuzetno poštujem, pošto je to zaista jedno zanimanje. Najteži posao. Da, jedno zanimanje koje nema ni radnog staža, nema ni penziju, ni ništa, mislim. Znači, šta znači biti domaćica, žena, ono, koja drži kuću? Za mene je to najsposobnija žena. Tako je. Tako da je moja mama, eto, jedna od najsposobnijih žena za mene. Naučila me zaista svemu. A ko ima veći uticaj, otac ili majka? Pa, znaš šta, oboje su bili stroki. Aha, ste tukli? Si dobila batine, onako, protićem? Kako da ne? Pa kako da ne? Ja sam bila malo onako đavo, ali s obzirom nisam imala problema kad je škola u pitanju, znači uvek sam volala da učim, tako da nisam. Ali šta si? Gde si pravila nešto tašuke? U kom smislu? Pa nemam pojma, recimo, u stvari znam. Ošišala sam jednom brata šiške. Nisu mi se dopadale njegove šiške i onda sam ja to malo popravila. A mama mi je stalno neku pletenicu stavljala, znaš, tu onako. Samo tu mi ovako uplete i mene je to strašno nerviralo. U stvari, dopadalo mi se, recimo, prvih 5 dana. Ali stalno sada nosim tu pletenicu, znači ne dolazi obzir. I onda tad, kad sam rekla bratu, rekao, mnogo su ti ružne te šiške. I onda sam ja uzela to onako fiju i uzela sam tu svoju pletenicu i ako zoom, nema više. I kad je videla majka, batine. Pa užas. Znači da biramo koji ćemo prut. Dobro, mislim, isto bilo ono batine da nas odvale, nego malo zoom, zoom, zoom. Evo, gledamo sad. Ovo je čuveni Alf. Jao, vidiš da si bila slatka. Pa ja sam bila tako... Jao, baš si bila slatka. Pa jesam. Od uvijek si bila prelepa. I sada prelepa žena i prelepa devojka i evo vidim prelepo dete. Pa jesam bila onako simpatična kao dete. Jesu bili zaljubljeni u tebe kad si bila u osnovnoj školi? Jesu. Jesu, jel da? Jesu. Pa jesu. Jesu. Pa ozbiljno. A se sećaš ti svoje prve simpatije? Prve ljubavi? Prvog poljupca? Prvi poljubac davno zaboravljen. Prvi poljubac nije bio baš tako rano. Ne znam, bila sam stidljiva. Jako, da. Sećam se jednog dečka u osnovnoj školi. To je bilo onako, kako bih ti rekla, simpatija na daljinu. Nekako on kad prođe, ja ga ovako gledam, Bože, kako je lep. 2 godine starije od mene, ja sam bila 6. razred, ali znala sam šta znači ono, kako lep dečko izgleda. A u stvari, on je bio najbolji drug od moje kume. Išli su isto odeljenje. I ja sam tako mislila da, kažem, kaži neku lepu red za mene. Mislim, klinci, šta, idemo u... Pošto sam živjela preko puta sportskog centra Olimp, tu smo stalno dolazili. Na Zvezdari Gori. Da, da, tu smo ja i brat stalno dolazili, ne znam, te klackalice, te ljuljaške, pesak, ovo ono. I kao, idemo mi sada na klackanje. Ili idemo na ljuljašku, eto, to nam je kao... To je bio izlazak tamo. Izlazak, pa da, nema kako. Ali bezbrižan period i mnogo lep period. Predivan period. I sećam se da smo imali, pošto smo tada menjali učionice, ne znam koji predmet je bio, i kao glavna rečanica je bila, sećam se, hoćeš da furamo. A ja sam mislila da to znači da bežimo s časa. Ja kažem, ne mogu stvarno da bežim, ja sad imam nastavu, znači ne mogu, tamo imam posla. A on mi kaže, pa ćeš da furam? Kažem, pa ne mogu stvarno, ja sad idem za čas. I on kaže, ništa bre, ne znaš. I on, znači, posle 45 minuta kaže, neću da furam sa tobom, ti si neozbiljna. Ja ovako gledam, to je bio moj najbrži raskid. Još se niste ni smuvali pošteno. Ništa, ma kako muvanje, ne. Ali tako, to je bila moja prva simpatija. A ostalima ne bih. Ostalim momcima... Ostali su otišli u istoriju. Mora da su te naljutili mnogo. E pa, kako da ne. Oni mene naljute, pošto sam ja dupla škorpija. Ti ništa ne trpiš. Ja ne. Znaš ako ja ti dam dušu, srce, sve. Baš onako znam, odana sam, jako sam odana i privrža. Si varala neke svoje... Molim? Jesi nekad prevarila dečka? Pa nećemo o tome. Pa sad oni, ko zna gde su oni, ne gledaju ovo. Ne, pa nisam. Kako si, jesi da, pa to? Ne, osvetoljubiva jesam. Jesam, a znaš zašto? Tebe su varali muškarci. Nego šta su? Pa naravno, ja ne znam koji muškarac nije prevario ženu. Samo mrtav muškarac.
Da. I kako si reagovala kad saznaš? Pa znaš šta, ja sam stara čakalica. Pa ozbiljno. Ja sam detektiv. Moja profesija u sledećem životu biće Maja detektiv. Molim te, ispričaj mi jednu situaciju šta si uradila. Živo me zanima. Šta sam uradila? Da, tom nekom koji te je prevario. Pa evo, baš divno. Odlično. Jedva čakam. Neću da kažem koji je u pitanju. Nebitno. Neću, ali... Nećemo sad da ga... Ne, nećemo nikome da dižemo ni kriva, ni rejting, ništa. Upravo si, slažem se totalno. Može ako uplate za reklamu, pa onda može. Daću im broj računa, pa ću da ih reklamiram. Da. Nema više džabe ništa. Upravo si. I naravno da ja sam veliki posmatrač. Znači sve provališ. Pa naravno, znači ti sad ako dođeš kod mene i ja vidim šta nosiš i presvukao si se i odjednom pitam kako je kod kuće. Pa nisam bio kod kuće, stvarno, gde se presvukao? Je li tako? Sigurno ni u autu. Dobro, ništa. Ništa, ja to tamo onako... Nema veze. I kažem ti, veliki sam posmatrač. Ja samo pratim situaciju. To je ta moja intuicija koju ja... I ti ne napadaš? Ti čekaš? Ja čekam, da. Ja čekam. A sve vidim. Znači, ja sve vidim, ja tebi ne mogu da opišu. I onda, kad shvati da si ga razotkrila? Pa ne. To ne može takvo razotkrivanje. To mora da bude na licu mesta. Aha, znači ti sa dokazima? Face to face. I? Da. I onda sam ja lepo saznala sve ko šta kako. Stupila u kontakt sa tom osobom. Sa tom damom? Naravno. Ljubavnicom ili... Pa vidi, ne znam šta mu je. Pojma nemam. Ko je tu, šta više, ne znam. I onda sam... Prvo, ona meni nije verovala. Da ste vas dvoje zajedno? Pa da, ja sam u jednom... Znači lagao i nju i te... Ja sam ponekad se dešavalo da nekome budem i sestra od tetke. Pa da. I onda sam... Dobro, Maju, koliko ima zanimljivih stvari. Pa, znaš šta, reći ću ti nešto, ali posle emisije reći ću tebi u poverenju i ako to iscuri, ja ću znati da si to ti rekla. Ja onda nemoj da mi pričaš. Pa neću. Šalim se, nije mi mogu. Mnogo zanimljivih stvari, ali to ću jednog dana ja sve da pretočem. U knjigu. Pa da. Ali čekaj da se vratimo na ovaj deo. I ništa, onda smo se mi dogovorili, pošto sam ja lepo objasnila osobi da je izmanipulisana. Obožavam manipulatora. Ja sam inače magistrirala na manipulatorima. Obožavam. Uf. A posebno kada misle da su me izmanipulisali. Da. Jo, što to volim, Bože. Obožavam. I onda sam mi rekla, ajde ništa, družimo se ti ja neko vreme, 3-4 dana, pa ćeš da vidiš. I naravno, nas tri smo bile, tako odemo na kaficu, vamo namo. Koje tri? Nas dve. Vas dve, a on je treći? Ne, nas dve smo se družile jedno 2-3 dana. Odemo na kaficu i to, a njega izbegavamo. I onda on zove uporedo jednu i drugu. Ista priča, ljubavi, ovo, ono. I mi to prisluškujemo. I ništa, onda dođe dan D. Pa da, dođe dan D i onda ona kaže ljubavi. Pa dođi da te vidim, ne znam, putuje negde, otkud znam gde putuje. I ja stanem iza vrata. I onda on uđe i cmok, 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 a ja ovako vrata gurnem i kažem, a mene da poljubiš? A? Pa šta misliš? Mislim, to je bilo ludilo. Mislim, mi smo posle toga se smejali često tome i to smo pričali kao neku anegdotu. Vidiš da ste meni to smešno sada baš. Ali ovakve priče dožive mnoge žene. Pa naravno... Jesi nekad patila? Jesi patila? Kako da ne? Pa naravno. Naravno, svaka žena koja voli iskreno, ona pati, ali mi smo nekako, uvek negde računamo na to da će da nam se desi. Da li je to tako, ne znam, u prirodi, da li muškarce ili uopšte u ljudskoj prirodi, ne znam. Ne kažem da treba da budemo svi ovako, jer je prosto nemoguće, ali ako već to neko radi, onda budi šmeker. Nemoj da omalovažavaš tu polovinu lepšu koja je sa tobom. Onda već napravi nekako da to niko ne sazna. Da, ali naši ljudi, hoću reći naši muškarci, oni, kakva je to prevara ako niko ne zna za to?
posebno u muškom rodu, u muškom svetu. Tako da, moj vam je savjet da malo bolje to, mislim, kad već šaljete te poruke, onda nemojte sa svog broja telefona, mislim. Da. A sad kada si, da kažem, izrela i uspešna i ostvarena, kako bi sad reagovala na prevaru kad bi ti se to desilo? Ne daj Bože, ali opet. Pa ništa, samo ovako. Doviđenja. Nemam ja vremena za bacanje više. Znači, imam svoju decu, to mi je najvažnije. To mi je zaista najvažnije u životu, da budu, kao što i jesu, odlične devojke i baš su, ono, mislim, neću mnogo da ih hvalim, ali zaista su... Pričat ćemo i o njima, imamo i tu, ali... Ali ovako kao žena, tako? I kad je u posao u pitanju, sve po svim nekim poljima sam se ostvarila. Tako da meni sad samo treba... Šta mi treba? Pa onako, neka iskrena osoba, zaista iskrena osoba. Ako nisi iskren prema meni, znači, ja ti izbrišam. Ono, izbrišam te, ćao. I zato što... Ako me ničim izazvanu nagaziš, završio si karijeru. I tu nema povratka. Mislim, pre sam praštala, eto vidiš, sa tom osobom koja mi je napravila to. Šta se desilo? Si sa njim raskinula ili si nastavila posao? Ne, nastavili smo, mnogo sam ga volela. A onda je ova druga je morala da... Pa ona je otpala. Da otpadne. Ona je otpala, ali ja sam posle videla da su se nešto malo dopisivali. Tu je bilo neko natezanje, ali tad sam ja bila u fazonu šta bre, ja sam. Maja, Marijana, ko je, mene mogu da vara. Ali sad ne, nemam ja živaca za to. Sada znači, kako prema meni neko, tako ću ja. Znači, kako ti prema meni, ja te ovako šutnem, dam ti otkaz i ti... Ne možeš da si igraš. Ko hoće da si igra sa mnom, igra je završena. Game over. Over. Boga mi, nije im lako. Pa nije, vidi, mnogo toga se izdešavalo, tako da nemam više... Ti, šta si ti proživjela? Ja kažem, mnogo toga. Znači, mnogo toga si proživjela. Jesam. Ti si neko koji je proživio dosta toga u životu. I lepog, ali i ono, što se kaže, manje lepog. Doživjela si i porodično nasilje. Danas, evo, posle toliko godine, kako gledaš na to? I koji je tvoj savjet ženama koje to i dalje trpe, ćute, ne žele da prijave i proživljavaju golgotu? Pa, znaš šta, ne mogu da kažem, u stvari, prvo ću reći da ih na neki način razumem zašto trpe i zašto ćute. Prvo, videla si i sama da kod nas šta god da se desi, kada je žena žrtva i kada se to objavi po novinama, znaš i sama kako to ide na sva zvona, onda dolazi osuda naroda. I nikada žena nije žrtva, on uvek krivac, a krivac postane žrtva. I onda uvek ženi pronalaze milion nekih mana, sigurno je ovo, pa sigurno je ono, pa ovo. Onda zašto još ćute? Zato što nemaju neku podršku, evo ja se izvinjavam, ali nemaju podršku ni kada je policija u pitanju ni ništa. Nemaju. I naravno, većina nema svoje lične prihode. I isto tako nema gde da ode. Znači, naša žena kad izađe na ulicu sa svoja dva kofera i sa decom, deca naravno pripadaju majci. Uglavnom. Jer posle toga otac, muž, šta je već, on živi kao momak, ali tako, boli ga ovo, znači, pa koji se ne sviđa ti sad je zdravo. I onda familija, prijatelji, rođaci, ko će, mislim, toj ženi da se obraduje sa dvoje, troje deca? Znaš i sam. Pa naravno da sam u pravu. I uglavnom se dešava kao, pošto mi imamo tako neki mentalitet, mislim, sad znam da će ono gomila njih da tu svašta meni ovi daktilografi. Ma, oni su nevažni. Da pričaju, da. Ja to pričam na osnovu mnogobrojnih iskustava i drugih žena. Uglavnom, kažu, muž mora da se... Sluša. Ono, istrpi, nešto mora da se... Tako su nas majke učile. Moraš nešto i da pretrpiš, moraš nešto da i odćutiš, moraš... Ne moram brija ništa. Eto. Znači, kakav je to život i kakav je to brak, nebitno, uopšteno pričam, da ti nešto moraš da trpiš. Naravno, ne kažem da tu sad žena treba, naravno, pričamo o jednoj normalnoj ženi. Znači, zna se što jedna normalna žena treba da radi. Znači, da bude, da ima kodeks i u ponašanju, da bude i dama, da bude, naravno, mi moramo da budemo i dama, domaćica i sposobna i sve sa sve i da podižemo i decu i to.
i da imamo neka moralna načela. Znači, pričam o takvoj ženi. Ali ako takva žena dobija povratnu informaciju, jako lošu, iako je maltretirana zato što je, recimo, lepa, zato što je uspešnija od muža, zato što više zarađuje, zato što je, Bože moj, kad se sredi, jer neće da ide kao kreten na ulicu, da izađe, ako ljudi gledaju, odmah etiketiraju ljubomora i to. Tako da, proučavala sam i ta ponašanja, to su ti inače narcisoidna psihopatologija i baš onako jedna specifična pojava. I sada radim na tome da, mada mogu da prepoznam takve ljude, ali dosta pričam sa prijateljicama. Uglavnom, svi ti muškarci koji maltretiraju žene imaju u sebi tu, ne mogu kažem, dijagnozu, jer ja nisam psihijatar, ali jednostavno uđete u Google, izguglate, jer kako se zove, internet ne služi samo za Facebook i Instagram. Da, nego da pronađete sve informacije servisne. Znači, tip psihopata, pa ima 20 onih pojmova i onda ako pronađete vašeg muškarca bar u 5, blok odmah i šutite ga što dalje. Šta si ti naučila iz svog iskustva? Pa, šta sam naučila? Iskreno, evo, ja se nadam da se moj bivši partner neće naljutiti. Ja ovom prilikom njega uopšte niti pljujem, niti šta. Imali smo mnogo divnih dana, imamo predivnu ćerku i sve. Imali smo tih nekih nesuglasica. On to dobro zna. Imali smo i mnogo lepih dana. I mnogo toga smo i prošli zajedno i sve. I mi smo ostali zaista u dobrim odnosima. Mislim da je, sad ovako, s ove distance, samo se nadam da nismo mnogo uozbiljili emisiju. Ne, naravno, nego samo evo za žene koje zaista, jer ti si pravi primjer neko ko ima šta da kaže. Neko ko, ako pomognemo jednoj ženi sa tvojom pričom, mi smo mnogo toga uradili. Da, mislim da nije samo to kada se prvi put desi pa ti kao prekidaš sve, odlaziš. Ne, jednostavno ne treba da dozvolimo to da se desi. A i ako se desi, ne daj Bože, onda treba da se zauzme neki stav. Mi moramo da zauzmemo stav i nikako ne smemo da uradimo ono kao jao, pa prvi put, pa promenit će se. Mi smo žele naravno stavu nekog da prepravljamo i da menjamo. Ne možemo nikoga da menjamo, njih je vaspitala mama. I to što ih je naučila, to ih je naučila. I naša velika greška je što se mi prema muškom rodu odnosimo kao prema svoji deci. I nama treba partner, muškarac, a ne dete. Decu rodimo, jel tako? A mi se ponašamo pre njima kao da su naša deca. I onda nemamo taj stav uopšte. Znači, bre, ok, muško u kući, ali treba da se zna i koja je žena u kući. I doviđenja. Moj problem, u stvari, ja sam veliki krivac što se toga tiče, zato što nisam zauzela stav kad je trebalo, nego nisam imala vremena, iskreno. Sad, pitaćete kako nisam imala. Pa nisam imala vremena. Zato što sam imala 50 snimanja zakazanih. Imala sam po jedno 100 nastupa onako ugovorenih. Ja nisam imala vremena da se bavim time. Ušla sam u mašinu i onda jedan nastup, drugi nastup, treći nastup. I onda nisam imala vremena da zauzimam stav. I onda se tako dese neke stvari, nervoza, sve i tako nešto pukne i glupost najobičnija. I tako da... A šta sebi nikako ne možeš da oprostiš? Naprimjer, što si prešla preko tog i tog? Je li ima neki savjet, nešto što bi ti dala ženama? Da. Šta nikako? Evo, ja sam pogrešila u tome, vi nemojte. Ja sam pogrešila sam što nikad nisam... Nikad, nije nikad, nego što nisam u datim trenucima, pričam uopšteno, unazad, ne samo od kako se bavim estradom. Što se tiče mnogih ljudi, kada nešto, kada jednom, bilo što da je u pitanju, dopustite. I ako se to ponovi, znači, ajde prvi put, što kaže, prvi put si glup ili budala, već kako, ne znam. Znači, ako to dopustiš drugi put, ako dopustiš treći put, onda si stvarno budala. I evo, ja iskreno priznajem da sam ja stvarno bila budala za neke situacije, zato što sam ja utripovala, sam ja čarobnjak iz Oza koji će sad tu da promeni pola planete. Ne. Nego prvi put se to desi, ako ima naznaka za drugi put, nema tu. Znači, izvinjenje je, izvinjenje bez promene je manipulacija. Da. Tako da, ja se nadam da... Ali dobro, sad si... I zračiš i
Vidi se da si srećna i vidi se da si ispunjena. Ne mogu to da ne kaže. Naravno sam ispunjena kad imam moju decu koja su tu u svakom trenutku, koja me obraduju svojim postojanjem. I ja sam zato presrećna žena, stvarno. Zato što imamo veoma iskren odnos i apsolutno, što god je u pitanju, mogu da mi se obrate. Ja sam moji deci rekla ovako, pošto imam žensku decu, imam ćerku 24 godine. Ti se plašiš za njih? S obzirom na to, na današnje i muškarce i na sve više nasilnika i na sve ovo što se dešava. Ova starija, ona bolje nje da se plaša, ona je opasna. Ona zna što hoće. Nema kod nje. Znači, ona tačno ima svoje neke zakone i norme i ispod toga ne može. Znači, može da ubiš na glavi. A ova mlađa, onako, obe su emotivne, ali ova mlađa, ono, 19 godina ima, ona je onako malo više vezana za mene i još uvijek se malo više oslanja na mene. Ali ovako isto, jarac jedan. Dobro, ona je stamena. Ona je ovako jako, obe su jako sposobne. Anđela je na mašinskom fakultetu. Bravo. Da. Nikada nisi isticala decu u javnosti, niti si ih pokazivala. Pa ja sam ti rekla u šminkirnici, jedan cirkuzant je dosta u porodici. Pa ne, stvarno. Ovo naše podneblje uopšte nije za žene. Ne, odmah, znaš i sama, tu su etikete razne. Ona je pevačica. A šta su sve pevačice, odnosno, kako nas narod doživljava? Katastrofa. Znači, ne želim uopšte, prvo ja pevačice obožavam. I to su žene borci. I vredne žene, i lepe žene, i zgodne žene, i uspešne. I šta se mogu da podnesu? Znači, ja sad recimo idem na put, putujem, ne znam, 10-12 sati. Ponekad se desi da ja pravo moram malo samo da se sredim i nemam vremena da se ja sad tu nešto pravo idem da pevam, pa onda moram da se vraćam nazad. Nemam vremena ni da spavam, ni ništa. Znači, stvarno, obožavam pevačice i jednostavno ne dozvoljavam uopšte da mi iko profesiju blati i posebno ne dozvoljavam moje koleginice iko da dira. Zaista. A kako je sve počelo? Kako je došlo do toga da ti se upustiš u te muzičke vode? Počela sam 17 godina. A, 17? Profesionalno. Profesionalno. Do tada sam pevala u osnovnoj školi. Imali smo... Baš sam pre neki dan bila kod svojih školskih drugara. Slavio je moj školski drug rođendan. Pa smo bili mi svi iz odeljenja. I to je baš divno. Pa kako nekad se okupi. Osnovna škola. I onda smo tada pevali pre neko večer. Pevali smo... Evo si. Da. E, možeš misliti, ja sam se tu udala prvi put. Prvi put si se udala tad, kad si... Da, vidi kako sam kao dete neko, 22 godine. Čekaj, ovo je li ovo tvoja boja kosa ili perika? Pa, mislim, nije perika, to je moja kosa. E, pa to. Da, imala sam gustu kosu. Jao. Čuti, mele. Da, lagaću, plakaću. I kažem ti, pevali smo, moj šabane svaka čast, to nam je bila himna u školi. I onda u srednjoj školi isto sam tako stalno, ne znam, gde god da odemo, neka svadba, nešto. Tata ide sa mnom, to jest ja idem sa tatom, pošto on stari. I onda sam počela da pevam profesionalno, ali moram ti ispričati nešto što je ovako jako zanimljivo. Imala 17 godina, bila je nedelja, nedeljni ručak, moji roditelji, moj brat je tu bio, znači naš četvoro, gosti neki, porodično sve. I odjednom neko kuca na vrata. Ko je sad? Mi smo onako živjeli u prizemlju. Kažem, bili smo podstanari. I ovaj neko tup, tup. I moj tata otvara vrata. I ja ovako gledam. Ko je bio? Trljam oči. I ovako, ko je neka skrivena kamera. Tad su nenormalno popularni bili Esad Plavi i Čak Medovski. Znači, to je bilo ludilo kako su oni bili popularni. I otkud oni vratili? Ovako njih gledam, ne mogu da verujem da su oni došli u moju kuću i otkud oni tu? I vrlo brzo smo razrešili zašto su tu. Zašto? Oni su čuli da u komšiluku ima pevačica jedna mlada. Ja to ništa nisam snimila, bila sam klinka što 17 godina, ali sam pevala. I ispalila ih pevačica na krštenju. A jao. I onda je gazda rekao, ako u roku ne znam od koliko ne nađete drugu pevačicu, svi se kupite i napolje. I onda su oni raspitivali da li ima neko u blizini, pošto sam ja već počela sa tim nekim svadbama.
onda su setili mene. I oni su to došli i tako sam ih upoznala. Evo, vidi ovo. Lobio, ovo je drugi tvoj spot, ako se ne varam. To je sa albuma Otvori karte. Na tom albumu sam imala 5 spotova. Aha. I ovo smo snimali 2 dana. Idea Plus, to je finansirao PGP RTS. 2 dana snimanja i baš onako bila jedna velika cifra za ono vreme. Ali ti moji albumi, znači... Ja nisam Davika Lutalica, bio mi dobar drug i ove Otvori karte baš su bili izuzetno... Da, hitovi, pa i dan dana se slušaju. Ali bio mi je dobar drug, dakle to je pesma... Pa to je već ono, eto, 28 godina. 8 godina, tako, 28 godina. Ali ta pesma ima neku sadržinu, ima neku poruku. Kako si je ti doživela tada kada si je pevala? Pa... Nekako su svi mislili da si ti zaljubljena u onog dečka koji je bio u spotu. Ne, ma ne, nisam zaljubljena. Kako zaljubljena, ja ga videla prvi put tada. Videla sam ga. Ali to je tako izgledalo, tako ste to dočarali, tako su ti verovali. Pa mislim, tu negde mislim da smo isti godina bili i on, inako, koliko se sećam, baš onako bio lepuškast. Jeste. Inače, on je radio tu u EPP-u. Pa da. Da, pa mislim da je ova pesma bila ovako baš jedna od najbitnijih. Nekako sve žene su se pronalazile u ovoj pesmi. Pa kako da ne, mislim, uvek, verovatno postoji u okolini neki baja koji ti samo kao sviđa, ne smeš da mu kažeš zato što on već šmeka neku cicu tamo, tako da to je razumljivo. Čekaj, ti si se mlada udala. Kako je te osvojio prvi muž, moram da te pitam, s obzirom na sve ovo što si mi ispričala? Prvi muž? Da. Moj prvi muž je Željko Stefanović, s njim je čerka Anđelu. Da, kako te osvojio? O, pa on voditelj, pazi, novinar. Znači, ako on nema priču, stvarno ne znam ko ima. Inače, njegova mama je meni predavala ruski u osnovnoj školi. Stvarno? Da. Da. I ja sam zaista toj ženi jako zahvalna i ona 92 godine ima. Stvarno? Da. O, pa svaka čast. Zaista. I stvarno je divna i sve. I ona je baš onako ogromnu ulogu odigrala u Anđelinom odrastanju i vaspitavanju. Pošto ona je ipak žena. Inače, predavala je ruski. Aha, bravo. I kaže, nama je kratko predavala, nešto je bila nekoj zameni, ali je radila u toj školi osnove. I inače, sigurno znaš Zorana Kuzmanovića Munju. Munju, da, znam. Moja bivša svekrva je Munji bila razredna. Šta ti pričam? Pa svi smo, svi ste uvezali nekako. Svi smo uvezani, da. Ali dobro. Zašto sam te pitala? Zato što sve ovo što si sad ispričala, a ti si zaista bila i prelepa žena i svi su želeli da budu i sa tobom. Ovako ne, bre. Motali su se oko mene, bre, kao hijene svi. Ali ja sam bila onako baš uobražena, znaš. Ne uobražena, bukvalno, nego... Uplašena, šta je sad ovo ovako? Kako su te osvajali? Šta su sve radili? Šta su učinili? Znaš što, ja se namrgodim. Ne, ne možeš ti, pa nisti meni mogo tek tako da priđeš. Kakvi to, ajde. Mene je moj kompozitor učio da ja moram da držim do sebe, da sam ja zvezda, da ja ne mogu tek tako sad meni tu bilo ko da priđe. Naravno da je tu bilo gomila neki koji oko mene vrte, ali ne, ja sam kao pravim se luda, pravim se važna. I onda naravno da je tu šansu iskoristio moj prvi muž, zato što je on bio voditelj tu. Mislim, i dan danas je, ali sećam se, bio treći kanal. Snimali smo neki novogodišnji program, a on tako nešto slatko reče, pa sve nešto. I tako, malo po malo. I eto. E sad, ajde napravimo jednu malu pauzu. Zato što za tebe imam jedno iznenađenje. E, da vidim kako ćeš sad da reaguješ. A ja molim moje kolege iz režije da puste prilog. Ćao svima i veliki pozdrav za sve gledalce, a pre svega za moju kumu Maju, koju jako puno volim i ljubim. I eto, drago mi je da sam danas iznenađenje za nju i da sam tu sa vama. Naime, Maja i ja se znamo jako dugo, od samog mog početka.
Dakle, pre nego što sam uopšte i snimila album, pre nego što se bilo šta desilo, ja sam tada radila i tada sam i pisala pesme, malo više nego što to činim sada, i bila sam sa Majom u studiju dok je ona pevala taj njen album koji je tada snimala, i imala sam priliku da je otpevam te neke pesme koje sam napisala. I ona se tada oduševila i tada smo počele nekako nas dve da se učestalije družimo, da se viđamo, da... Naravno, kasnije smo i sarađivale, ja sam joj pisala pesme Crni panter i Šmekeru. Tako da smo nekako i poslovno i privatno super spojile i onako kapirale smo se jednostavno. Ona je Škorpija, ja obožavam Škorpije. Odmah smo se na prvu skapirale i sprijateljile. A potom su se i naše ćerke sprijateljile i do dan danas eto, svi družimo. I nikada se, apsolutno nikada se nismo ni sporečkale, niti imale bilo kakvu, niti bilo kakav moment lošeg odnosa. Tako da... Eto, žela bih da ispričam, da kažem da je njena ćerka Milica jedno jako talentovano dete, mislim sad već više nije dete, ali sad je devojka, ali tad je bila ekstremno talentovana za ples i sada je naravno to usavršila koliko ja pratim, ali je to bilo neverovatno, prosto potpuno neverovatno kako tako malo dete ima onaj prirodni, onaj... potpuno spontani, nevežbani, nebrušeni talenat za ples. I mi smo se stalno iznova, bilo sve šokantnije i šokantnije kad krene Milica da đuska. Tako da, eto, to sam htjela da ispričam, da mi je to nekako bio highlight uvek kad je naše druženje u pitanju. I eto, nadam se da ćete imati... Mislim, nema ništa previše skandalozno što se našeg druženja tiče da bih ja mogla sada vama ovdje da ispričam. Tako da, eto, ponosna sam na naše druženje baš zbog toga što nema ni jednog skandala umešanog u isti, eto. Ljubim vas sve puno. Mua. I nadam se da se vidimo uskoro. Ljubim, Majo. Mua, mua. Ćao. Jo, Bože, znači... Ovako kada čujemo... Oduševljena sam. Jeste, jer jesi? Ali oduševljena sam. Kaja, mnogo te volim, ti to znaš. Kaja je predivna žena, ali predivna. Ja sam uvek obožavala i uvek podržavala taj njen talent. Ona je izuzetno talentovana kao pevač, da ne pričamo. Znači, to što ona može da otpeva, to je stvarno fenomenalno. Kao autor, znači kao kompozitor, kao tekstopisac, evo, kao što ste čuli, napisala mi je... Inače, pesmu koju ja najviše volim, svoju, koju sam snimila, je Kajina pesma Crni panter. Obožavam tu pesmu. Kaj je radila muziku i tekst i ja sam osvojila prvu nagradu publike. To jest, mi smo zajedno svi osvojili prvu nagradu publike. Struja radi aranžman. I pesma Šmekeru koja je predivna. Ona ima mnogo svojih pesama. Radila i za Dejana Matića, i za Nikolu Rokvića, i zaista mnogo. Za sebe, da ne pričamo. Znači, za samo sebe. A moram da kažem da što se tiče nje, znači, oduševila me je koliko je uporna, borbena, liniju je dovela do savršenstva. A i čini se da je baš drugarčina. A to je prosto neverovatno. Kako je došlo toga da se okumite? Kako je to došlo? Pa stalno smo bile zajedno. Mi smo se stalno družile, a osim toga i komšiluku smo bile jedna drugu i non-stop smo bile tu. Stalno smo bile zajedno. Kao što ona kaže, i deca su nam, ćerke su se družile, tad su bile male. Male, da. I smo se upoznali 2005. godine, ja mislim, 2004. 5. tako. Znači, evo, već 16 godina. I pevala je prateće vokale na mom albumu Napravi čulom. Aha, aha. I onda, znači, tad su nam deca imala po 3 godine. I slušaj sad, molim te. Znači, u blizini je bila jedna igraonica. Dobro. I sad nas dve, znači, imamo decu, ćerke koje imaju po 3 godine, isto su godište. I nas dve idemo kao igronicu i kao sad ćemo nas dve tu da se ispričamo, da sve ono kao
topla čokolada, ovo, ono, i kao decu u igronicu tamo da se igraju s onim loptama. I sam vidiš, izlazi jedna po jedna, moja kod mene, Nikolina kod Kaje u krilo i... Čute. I slušaju što priču. Aha. Ja kažem, dobro bre, pošto se oni sati plaćaju. Da, da, da. Znači svaki sat plaćaš. Ja kažem, smo mi došli ovde da vi nama sedite u krilo, šta je ovo? Ajde bre, tamo igrajte se. I one kao opet odu i evo opet. I znači, u principu, malo, njima je to zanimljivo, možda nekih pola sata. A devojčic? One nama presede u krilu i... Da, pa dobro. I tako, i onda, dobro, posle su malo ono kao... Kad su porasle, onda su imali neke svoje teme. I sada, sigurno. Da, inače, moram da kažem da Nikolina... izuzetno inteligentna, izuzetno priča nekoliko jezika, savršeno. I da je stvarno, mislim, i na majku je. Znači, njena mama je isto, Katarina, priča nekoliko jezika i zaista i prelepa žena. I ne znam, meni je to druženje sa njom i kumstvo. Sad ide i pesma Žena zmija. I za tebe su govorili si ti opasna zmija. Si ti da ne daš na sebe, da umeš da odgovoriš, da jednostavno ne napadaš prva, ali da kad te neko napadne, da umeš, Boga mi, da odgovoriš. Kako mi padne mrak na oči. E, pa to. Znači, ne gledam, ne biram. Ni reči, ni ništa. Ali to moraš stvarno da budeš šampion, ono, veliki, da meni... Da te isprovociraš. Da mi isprovociraš. Ja vam kažem, ja sam stara čekalica. Čutim i samo pakujem. I onda kad ispakujem sve, onda ostala vista, baby. Pa vidi, eto, i kako prosto, evo, vidiš, em si lepa, atraktivna, poželjna. Pa normalno je da su muškarci ljubomorni koji su sa tobom. Pa ne znam, ja sam stalno privlačila neke ludake. Sve neke ludake, majke mi, nemam pojma, ne znam, oni su u tom nekom mom... Da kažem, ne znam, svi pričaju o nekom ovom izgledu, nije to ništa specijalno, šta sad? Znači, žena normalno izgleda kad se sredi, dotera... A Bogom, videla sam ti ja i bez šminke, lepa si. Pa ne znam, prozivali su me da sam užasna bez šminke, ali ja se sebi više sviđam bez šminke. Mislim, ono kad natakarim ove trepavice i kosa, dobro, moja kosa, ali mislim, ja je platila, ali našminkamo se, sredimo, utegnemo ovo, ono i sve izgledamo super, pa mislim, kako da izgledam kad dođem ovde, neću valjda... Da izgledam kao da idem, ne znam, da tresem tepihe. Te koštala lepota? Molim? Te koštala lepota tvoja? A uvek. Mislim, sad će biti to kao narcisovina. Ja ovo ne smatram da sam ja neka tu sad lepota, ali nisam ni ćorava, vidim da nisam ni ružna. Kako me nije koštala, jeste, naravno. Ali kako taj muškarac može... da digne ruku. Pa ne znam, oni hoće da me ukrate, oni hoće, ne znam, skompleksirani su, valjda zato što ja više zarađujem, pa nemam pojma, ne znam, kakve to veze ima. Znači, vidi, da se odmah razumemo, nema veze koliko zarađuje. Naravno. Ja sam uvek cenila ljude koji vole da rade. Znači, nebitno kolika je tvoja plata. Pokaži mi volju da ti hoćeš da stvoriš. Onda si ti ozbiljan muškarac. Nemaš vremena za gluposti da se baviš budalaštinama. Znači, pričam uopšteno. Nemam nikoga sada ja. Znači, pričam konkretno. Mamine i tatine sinove preziran. Zaista. I, recimo, jako sam ponosna na svog brata koji radi isto od malih nogu. Ni mene, ni njega roditelji nikada nisu izdržavali u životu. Naprotiv, mi smo uvek nešto malo kao pomagali i to. Ali mene nikad niko nije izdržavao u životu. Uvek sam za sebe mogla da zaradim. Čak su svi živjeli ono... Na tvoj račun. Na moj račun. I radije ću, eto, da radim, eto, ja sad korona je, ne radim već 14 meseci, ne samo ja. Ali dobro, praviš nakit. Nego mnogi moje kolege. Svaka čast. I sad šta, mislim, šta sad treba da radim? Ništa, ja ulečim svoje živce tako što izmišljam stalno, gledam šta se nosi, vidiš, tako nešto. Čekaj, gde ti to prodaješ? Pa, to mi je više hobi. Znači, ja tu imam tako drugaricu...
predivnu zaista Danijelu. Ona ima predivan salon tamo kod mene. Ja znam da ćete vi da isečete ovo. Nećemo, ništa ne brini. Nećemo da isečete. Ti tako fina i sve si nam ispričala. Da. Čak i ono što sam se dogovorila da te ne pitam se. Da. Onda možeš da kažeš. Drugarica Danijela drži salon Palma, studio Palma. U naselju Braći Jerković. I zaista, mnogo ih hvala zato što ima razumevanja za mene i ja sam ponekad naporna. Zato što ja kažem, znaš što sam napravila? E, moram ovo ti da nesem, moraš da vidiš. A ona ima ekstra mušterije. I onda, a one se vole tako da se kite, pirlitaju, sve. Znači, stvarno, ono, dame, gospođe, biznismenke, sve, znaš. I onda ja tako donesem. Ajde, kao, može ovo, pa može ono. I onda se proširi taj asortiman. I onda samo, evo, ja sad recimo imam naručenih nekoliko onih ukrasnih lanaca, znaš. Ali to je sve, to su sve specijalne želje. Ti hoćeš ovo, ova hoće ono. I onda ja tako da čekam. I onda ja stavim naočare. Naočare crne. I onda malo, E, pa kad si tako dobra i vredna, i pažljiva, red je da te još jednom iznenadim. Ali sad ne znam da će ti ovo biti iznenađenje za tebe. A o, šta je sad? Pripremi se. Evo da vidimo. Veliki pozdrav za sve u studiju, posebno za moju dragu Maju. Mogu da joj kažem ovako javno da sledeći put kad dođem na kafu kod nje, da ne kaže jedno, uradi drugo, a radi se o tome da je uvek priča može nešto slatko? Ne, nećemo, Maja, malo bi trebalo da povedemo računa o ishrani. I to je tako bude, međutim, kad ja stignem kod nje, na stolu je već i čokolade i ne znam čega sve ne. Naravno, sve to uz razgovor i ne stane dok smo tu. Tako da, Maja, to više nemoj da radiš, nije lepo od tebe. Žena borac, znamo da kroz život nas, ne znam, pogode razno razne neke situacije i svašta nam se nešto izdešava i lepo i manje lepo, ali mislim da nas to i uči da šta trebamo i kako trebamo i mislim da je konačno sebe stavila na prvo mesto. Tako da se više ne plašim za Maju, mislim da je na dobrom putu da bude u životu ono što treba da bude, ne kažem da nije do sada, ali više je nekako obraćala pažnju na to da drugima pored nje bude najlepše i najbolje moguće. Mislim da je sad to polako menja i da prosto živi onako kako i treba da živi. Znam da je u pripremi nešto mnogo lepo, mnogo dobra pesma i mislim da će to biti njen onako, ajde ne mogu da kažem povratak, ona je tu pa je tu. Ali nešto što će onako da je malo vrati na pravo mesto. Prelepa pesma, možda i dve, sad sve to zavisi od nje. Ali ono što sam ja čula, mogu slobodno da kažem da je fenomenalno i da jedva čekam da sve to snimi i da prezentuje prosto ljudima koji je vole. Ona je meni više i od prijateljice i od drugarice. Prosto je smatram kao sestru, eto. Eto. Ja. E, kako iznenađenje? Šta, da mi nije ovih trepavica. Plači slobodno. Predivno. Naco, znači, stvarno, nisam, uopšte nisam pomislila da će ovako... Sam ti lepo rekla da je ovo jedna od najkvalitetnijih emisija. Nisam dugo gostovala nigde. Prihvatila sam zato što je ovo nešto drugačije. I moram da kažem, da ti zahvalim za Kaju, za Natašu. O, pa čak ima još. Još? Ja, Nataša je, moram da kažem samo kratko, mi smo nerazdvojni. Da. Zaista. Stalno smo zajedno i toliko smo slične i slične i različite. Mm-hmm. I jedno drugu... Dopunjujete nekako, tako mi se čini. Da. I evo, nas dve smo iskoristile koronu i svašta nešto smo završile kada je naš posao u pitanju. Bravo. Papirološki, ovako, onako. I moram da kažem da smo obe dobile status estradnog umetnika. Da, bravo. To, ja kažem, šta smo bile do sada izvođači? Znači, prošle godine dobile smo status estradnog umetnika zasluženo. Bravo. E sad, imamo još jednu rubriku. Opa. Ali tu rubriku kreiraju naši gledaoci. I oni ti postavljaju pitanje. Joj, šta će to biti? Ne znam. Mi smo odabrali nekoliko pitanja, ali
Ne znam da li su bili strogi ili ne. Sad ćemo da vidimo. Ako može, rubrika, ti pitaš. E, pa Majo, ovde na back wallu će se pojaviti pitanje i idemo na prvo. Možeš slobodno budeš konkretna, iskrena kao i do sada i pravu metu. Da li te je nekada sramota što su se isti koš zajedno sa pevačicama kao što su Ana Bekuta, Lepa Brena, Cakana, Ceca i ti stavljaju i starlete kojima je pevačka karijera samo paravan, pretpostavljam, za neke druge radnje? Nemam pojma, pa tu je lepo odvojeno, znači pevači, a ovde piše starlete, tako da mislim da je to... Ali one, evo, kojima je pevačka karijera samo paravan? Pa, znaš, ako publika bira šta će da sluša, tako da ove pesme nisam čula nigde da traže. Pa, realno, stvarno, znači, to se samo, eto, gore su pevači, dole je to. Mislim, ne mogu ja sad da kažem nešto loše, zato što starlete imaju svoju tu neku ekipu koja ih prati, mislim, na publiku. Čekaj, samo da te pitam, kako ti, evo, tokom svih ovih godina, nikada ništa na sebi nisi uradila? Nemaš silikone, nemaš ništa. Pa ne, jel treba? Ne treba, ali prosto je neverovatno sve. Pa ja se sebi dopadam. Nikada nisi poželjala da nešto promeniš? Pa ono pre, šta znam, ali zaista, ja se sebi dopadam. Jedino mi se ne sviđa što malo mi imam prirodno spuštene kapke, to mi je genetski. I to me jedno malo nervira, to ću možda za neku godinu malo kao da dignem. Inače ovako, šta znam, ako se ugojim, ja onda to regulišem mršavljenjem. Znači nema li posukcije? Pa nema, meni ne znam, meni je sve to kratkog daha. Ne znam, znaš, ono, uradiš li posukciju i onda ne smaš da jedeš, te ovo, te ono, zato što to masno tkivo negde mora da se taloži. I za sada, šta znam, za sada mi se ovako sviđa, pa vidjet ćemo. Ne samo za sada, nego ti si zaista prelepa jedna žena i sada i bila si i bit ćeš, ali prosto je, ne meni, meni uopšte nije čudno, ali ima ljudi kojima je čudno da jedna pevačica u 21. veku nije sebe promenila na bilo koji način. Pa eto, ja sam... Pa ne znam, ja sam... Retka vrsta. Pa ja se tako nešto volim da kontriram. Nemam pojma. Ako svi idu tamo, ja neću idem ovamo. Eto, tako. Neću da idem kuda svi, pa eto tako. Znači, ako svi ovo, ja neću. E, ajmo onda drugo pitanje, da vidimo šta hoćeš. Da vidimo. Da vidimo šta je sad drugo pitanje. Šta li su sad smislili? Da vidimo, da vidimo. Koliko su te porodični problemi promenili? Pa dobro, promenili. Malo su me... Šta to znači? Mislim, svako ima neku vrstu porodičnih problema. Mislim, ipak su tu dve naravi u pitanju. Znači, svako mora da ima neki svoj prostor i da da neku granicu dokle može da ide. Inače su me problemi promenili. Mislim da je tako dobro. Zamisli da ostanemo isti. A to bi se sam udala, na primjer? Ne. Ne, znači... Ne bih, ali naučila sam isto tako da ne sam da kažem nikada, zato što ovaj gore se onda potrudi da ti kaže sad ćeš da vidiš. Sad ćeš da vidiš. E, onda ja neću da kažem nikada, nego samo ne bih. Ne bih. Baš mi je divno ovako, zaista. Uživam sa mojom decom i volim kad sam ja gazda sebi i da ja odredim šta ću ja da radim. Da li ću da spavam, da li ću da čitam knjigu, da li ću da kuvam, da li ću da šetam ili ću da, ne znam, se družim sa decom ili sa Natašom ili sa Kajom. Nebitno, svoj gazda, doviđenja, prijatno, hvala. Laku noć. Treće pitanje. Da vidimo sad, ovo mi se čini zanimljivo pitanje, ali znam da ćeš dobro odgovoriti. Kako ti se kao par sviđaju Ceca i njen dečko Bogdan i Dara Bubamara i njen partner Toni? Pa dobro, znaš šta, nek se vole ljudi, nek živi ljubav. To je to. Dalje? Samo to? Pa divno je to, što? Kako ti se sviđa kao par sviđaju Maja Marijana i njen partner?
Nema u pitanju. Ali... Sledeće pitanje. To je sledeće pitanje. Ne, sledeće pitanje čitalaca. Što čitalaca, da. To. Da. Dobro. Ajmo na sledeće pitanje. Koji? Evo ovako. Koji nastup vam je ostao u lepom, a koji u lošem sećanju? Nije važno da li je on bio u Srbiji ili negde u svetu. Dobro, ovo je već. Mnogo ovaj lepih nastupa imam. Recimo, znaš što sad u ovom trenutku, kada... Znaš, ono, sve da se neko ne naljuti, ali nastup koji stalno pominjem. Dobro. Desio se u Novom Pazaru, tačnije, Nova godina je bila u pitanju, dobro. 3 dana. Je bila. Sećam se da je to bio lokal 11 strada, ne znam da li postoji još uvek. 3 dana Nova godina. Dobro. I to je bilo 94. na 5. Da. I prepuno je bilo. Prepuno. Znači, 3 večeri, to je bukvalno bilo ono čovek na čoveku. I sećam se da je publika bila predivna. Apsolutno nisam morala ni da pevam. A čekaj, jel si tada, kada je 3 dana kad je to trajalo, jel se tada i najviše zaradi? Pa dobro, ja imam fiksno tada. Aha, e pa to, ne znam kako... Pa da, bila je ekstra cena. Tad sam te godine bila 3. najplaćenija kada je Nova godina bila u pitanju. Prva je bila Dragana, drugi Nino, 3. sam bila ja. Aha. Nino pokojnim. E, se sećaš Nina? Nina? Pff, ja sam veliki obožavalac njegovog lika i dela. Ste se družili? Pa nismo se nešto baš mnogo družili. Ono, da sad mi tu, da smo ispijali kafe i to, ali smo... nekoliko puta nastupali zajedno, ja njega... O čemu ga pamtiš? Možda je to bolje. On, ne znam, ja njega pamtim samo po najlepšem. Se sećaš, ali ti nešto ostalo, neki razgovor? Predivan kolega. Nekoliko puta smo vodili neke razgovore telefonske, gde smo pričali o estradi i on je zaista bio, kako bih ti rekla, ja mislim da on, ono, šta god ima, on bi ti sve dao. Da, takav je džep. I moram ti reći da mesecima sam plakala za njim. Zaista. Evo i obožavala sam ga, zaista. Ajmo onda na sledeće pitanje. Ali nisam ti rekla šta je bilo loše na nastupu. A šta je bilo loše? Pa ništa, otišla sam sa 4 igračice i 3 muzičara i radili smo u Rijeci i kad je trebalo gazda da nas plati, gazda je pobegao i nije nas platio. Jao, koliko je trebao da? Pa neću ti kažem, dosta. Mnogo. Ali dobro. Koliko je tad bilo? Maja nije bila ... A čekaj, kako je došlo do toga? Nisi uzela unapred novac? Zato što su sve gostovala proverena imena. Aha. I kao, ne, kakvi. Međutim, nisam znala da je to bilo pred zatvaranjem lokala. I ono, čovek se izgubio i... Čekaj, nisi nikad uspela da naplatiš taj novac? Pa ja nisam. Ne znam da li je moj tadašnji menadžer uspeo, nemam pojma, nećemo nikada ni saznati. Ne znam, ali samo znam da je te večeri on zbrisao i da ništa, ja sam rekla mojim saradnicima, znači sa kojima sam nastupala, to sa vama nema nikakve veze, ja ću to da platim i ća. Da, znači bila si u minusu. Pa vidi, to je rizik. A dobro, to je takav posao, rizik. Pa takav je posao, nekad te isplate, nekad ne. Imala još neke neprijatne situacije na nastupima? Naprimjer, da te neko zaprosio, a da nije znao da si u braku. Naprimjer, da se... Dobro, to nije neprijatna situacija. Pa dobro, može da bude svašta. To imponuje. Pa ne znam, nisam nešto imala. Da su letele čaše, flaše, stolice. A dobro, to desi se ponekad, da, desi se, da. Imala sam jednom davno jednu situaciju. Bina je bila visoka i imala sam isto igračice. Uvek sam vodila igračice sa sobom zbog nastupa. To bude kao punije. Imala sam i bend ceo. Sad malo je kriza, pa ne mogu baš sad da vodim toliko svitu sa sobom. I sećam se da sam pevala, nebitno u kom mestu. Nije važno. Ne bi naljutili na mene. I jedan čovjek, vidim da li je pijan, da li je drogiran, otkud zna što se ljulja dolazi. Znači ja stojim i on meni, sad ja vidim, on hoće kao za tras. Ja imala neku dugačku haljinu, a haljina imala ovako, šlic jedan. I on hoće da mu uhvati za nogu. I ovako gledam, ništa, ja se pomerim, nastavim da pevam, sve super. I kažem ovim devojkama da se pomere iza. Mi to sve kao u hodu, ono, nema. I opet on kao nešto i nešto vuh. I moja nepažnja je bila. A ja sam inače imala tu jednog iz obezbeđenja koji je stajao ispred mene i njegov zadatak je bio da motri na takve situacije. On jeste motrio, ali na ženski polulokal. Mislim,
moje obezbeđenje motrilo na ženski pol u lokalu, šmeka ribe. A ne gleda šta se dešava? A ne gleda da ja se borim sa ludakom. I onda taj lik neki dolazi i ne znam kako je to ispala. Ja samo znam, vu! I onaj tu mene ovako okrznuo po nozi, ono kao, tako. I, i meni samo ruka ovako, pljas! I vi šamarala. I da, šamarčeno je dobio. I a da, pre toga nas je gađao nekom pikslom. Da. I onda sam ja mu zavrnula jednu šamarčinu dobru. Au. I ovo je za bezbeđenje u fazonu kao... Pa vi se tu lemajte. Nemam vam pojma o štebi, šta se desilo? Ja kažem ništa, ništa, samo ti. Ja sam završila posao. A ja sećam se da je bila pesma Dišem za tebe, ali pazi ja koja isklapam oči, jasno vidim, bam! I nastavljam da pevam. Čak ne mogu ni da zamislim to, ali dobro. Pa da, znaš. E, dobro, posle se izvinjavao. Mislim, bilo mi je žao, sutradan, izvinjavao se nekim ljudima da meni prenesu. Imamo pitanje. Da ne čekaju gledalci. Ajde. Da vidimo. Da li su vam se više... Da li su vas u životu više privlačili mlađi ili stariji muškarci? Pa ne znam. To je žensko pitanje. Žensko pitanje, jel? Pa mislim da to nije... Svaka žena želi da zna da li je stariji, mlađi. Mislim da to nema nikakve veze. Da je to prosto klik. Klikneš ili ne klikneš. Šta... Prvi muž je 10 godina stariji od mene, drugi 5 meseci mlađi, tako da u principu mislim da to nema nikakve veze. Jednostavno, šta me privlači? Privlači me da si u glavi... Kako je tako? Volim vredne muškarce, volim inteligentne i volim one koji privređuju. Da, to volim. Red. I posljednje pitanje. Ide ovako. Ovo je interesantno, bar meni. Kome ste posvetili pesmu Bio mi je dobar drug, a kome šmekeru? Publici. Publici? Publici, samo. Pa da. Pa nemam ja određenu... Niste pevali nikome, odnosno nisi imala nekom određenom muškarcu, dečku, simpatiju? Pa nisam. U tom periodu? Ma nisam. Pa nisam Kome da posvetim šmekeru kad sam tad bila udata? Dobro, da, posle nastala. Ovo bio mi je dobar drug, tad si bila mlada baš. Tad sam bila mlada i šta znam, nisam imala vremena da posvećujem. Bilo je toliko ljudi oko mene i nemam pojma. Kažem ti, ušla sam u mašinu kad je posao u pitanju i nisam imala vremena da spavam, a kamoli da se zabavljam. E, kada si već tako dobra, da ti priredim i finalno iznenađenje. Joj, šta li je sad? E, sad ćeš da vidiš. Toliko toga smo saznali o Maji Marijani, toliko toga smo ispričali. I sada je i došlo vreme da uvedemo specijalnog gosta. Ja vidit ćemo kako će Maja Marijana da reaguje na nju. Majo, šta misliš, ko će sad ući u studiju? Nemam pojma, znači, nadam se... Šta se nadam se neko... Ne znam. Ne znaš? Nemam. Ova žena je prešla pola sveta da bi došla da bude u emisiji sa tobom. Ja bih zamolila tvoju koleginicu da uđe u studio i da vidimo šta će da se desi. Jo! Danas sam gledala našu sliku jednu. Ćao, Ljilče! Jel vidiš da stavi na Instagram? Ivana, dobro mi došla. Izvoli. Ja ovde moram zbog ove opreme da vodim računa. Gospodja, pa gospodja, bavi! A se tako oslovljavati sa gospodjom? Pa gospodjo, pa to ono kao gospodjo. Mi smo drugarice dugine. Da, jeste. E, sad... Koliko Milica ima godina? 19. E, 19 godina smo. 19 godina. 19, u doduše mi se znamo 20. Pa, 20, ali se više družimo od onog momenta kako si rodila Milicu. Sećaš se u Beču prvi nastup u labirintu? Nova godina je bila. U labirintu posle porođaja. Jeste. Jao, šta sve imate da nam ispričate? Ivana? Pa mi nismo slični. Kakva je Maja Marijana iz tvog ugla? Drug. Da, to znamo svi i to svi kažu. Ali ima nešto iz njenog života što mi ne znamo, a da ti znaš da si bila svedok neke situacije. Ona je šmek, ona je bre, lavica, i škorpija onako divna moja. Smeš da kažeš nešto? Pa ne imam, ništa ima nije ona bre, skandalozna, ona je bre, žena, kraljica, borac, neko koga ja baš volim. Ja nju volim. Baš. Je li tako? Baš. Onako, kad nju posmatram, uvek je onako, kako bih ti rekla,
muški mozak ima. Da. Ozbiljno, muški mozak. Jeste, da, borbena je ona i ona nije slatka. Ma znam, kako da ne, ona znači nema. Nema kod kaže to, ajde, volim taj ovaj stav. A kako ste se upoznale vas dve? U Beču. U Beču. A, u Beču. Beč. Da. I, ja sam dugo pevala u jednom lokalu, tada sam i živela u Beču, a Maja je bila čest gost. Da. Smo radile zajedno i malo je, kako bih objasnila, jako lepo funkcionišu žene koje nisu sujetne, koje su ostvarene. Nema zavisti, nema ljubomore. Pa ja kad sam počela da pevam 93. godine, veliki hit je bio pesma Bio bi me dobar drug. Da, jeste. I kaže neko, joj, kad neko dobije hit pesmu, pa snimi hit pesmu, pa to je, pa gde njoj, što nije meni? Ma hvala tome ko snimi hit, pa ja zarađujem isto na tom hitu. Na koliko si zaradila na Majmenu? Mnogo. Opa! Mnogo. Šta je jablan među borićima? Pa i sad drma gde god da pevam. Jeste, istina. Pa dobro ti došlo. Pa naravno. Vidiš, Maja? Naravno, pa to i jeste tako. Ja isto volim kad koleginica ili kolega snime hit. Ja ovaj, znaš, ono, imamo neke pesme omiljene, ono, koje jedva čekamo da pevamo. Možete, ajde. Ivana, daj ne, pusti taj tvoj raskošni glas. Daj nešto. A, od tvojih? Jesu lepi mnogi momci ko bi Srđerdani, ali je samo jedan među njima pravi. Šta je jablan među borićima, to je moj dečko među mladićima. Ima Maja koliko hoćeš. Maja, ovako kad čuješ da koleginica peva tvoju pesmu, šta se budi u tebi? Pa kako se ne budi? Pa moram da kažem, kada sam je upoznala, ona je imala ozbiljnu ekipu svojih obožavalaca. A još tada nije snimila ništa. I znači ja dođem, a ona ozbiljnu ekipu jedva čekaju da dođe, a onako ona ide šetka i peva. Uvijek je dobro pevala, pleni, znači harizma, sve. I ona također ima status estradnog umetnika, jako zasluženo i baš sam se obradovala tome. Pratim ja, draga. Znam. I baš sam srećna što često se srećemo. A nikad se nešto nismo dogovarale. I onda smo se čule nešto skoro u vezi nekih stvari i onda tako mi je drago što smo mogli jedna drugoj malo iskreno nešto da kažemo, posavetujemo. I da to ostane između nas. A čekaj, Ivana, samo da te pitam. Da li se desilo nekada da neka koleginica, ne znajući da si ti dobra sa Majom, je ogovara kod tebe? I svašta nešto ispriča? Nije. I onda ti onako reaguješ? Nije. Jednostavno, ja i ne dozvoljavam tako nešto da neko i da počne da priča, ja to presečem jer nema neko ko je meni drag. Bez obzira i na neke situacije koje se dešavaju i on ostaje meni drag. I ne dozvoljavam jednostavno u mom društvu da se to pljuje. Ja se sećam. Kada je Ivana, kada se dešavalo onaj haos u Majinoj porodici, Ivana je na Facebooku pisala statuse, podrške, sve ono afirmativno. Zato što ja znam Maju. Da. Znam Maju, ona je na prvom mestu majka koja je odgajila svoja dva deteta, svoje dve lepotice i borac i koja tu svoju decu drži u sebe. To je majka. Nije majka koja rodi, nego koja odgaji svoju decu. I ovako, kada se sastanete, o čemu pričate? O životu najčešće. Ne pričamo mi o koleginicama i o tim nekim... Ne ogovarate mu? Ne. Nema potrebe. Pa nema. Nema potrebe. Mislim, nije to naša sfera interesovanja da sad mi pričamo o tome šta ko radi. Radi za sebe i... Ali mi najviše negde i o deci, i o životu, i o poslu. I ne znam, dugo smo i nas dve i u ovom poslu. Vam nedostaje taj period kada ste, ajde tako da kažem, harale, kada ste bile popularne, tražene. Vam nedostaje taj period, ono što se kaže, kada ste bile baš ono na vrhuncu slave. Pa nedostaje sad ovo što se ne radi 14 meseci. To nam nedostaje. Inače, stalno, pa mislim, uvek imamo posla. Nije zbog toga, nego tada bile ste i mlade i prosto drugačije je vreme bilo. Sada smo lepe. Sada ste i mladi i lepe, da. Drugačije je nekako tad vreme bilo. Da. Što da li je drugačije? Tada je bilo drugačije vreme. Jeste, bile smo i slobodnije. Jeste, slobodnije. Više smo imale slobodnog vremena. Da. Mogle smo i da se družimo više. Mislim, sada i svako od nas ima neku svoju obavezu
Pa i retko ko može da kaže, e, sad kafenišem sutra sa tobom, prekustra sa tobom, to je, ne znam, nekako i godine i deca da, odrastaju i sve više obaveza imamo u kući, šta u poru. Šta vam nedostaje? Ima nešto da vam nedostaje? Šta biste promenile u svom životu? Pa ne znam, ja, recimo ja ti predlažem šta bismo promenile. Ne bismo promenile, nego bismo recimo da se dogovorimo da otputujemo jedno tri dana. Gde biste išli? Pa ne znam, odemo malo do Istanbula. Može. Malo. To može, evo to je jedino. Pa da. To je jedino, ali ovako ne znam. I da sad razmišljamo pa ne, sve smo šta smo, obišle smo više od pola sveta. Da. Priuštile smo sebi sigurno sva zadovoljstva koja smo u tom trenutku želele. Nemamo za čim da žalimo. Ne. Deca poodrasla, Bogu hvala, zdrava, prava. Da. Ja sam u srećnom braku. Ne znam šta bi. Eto, mislim, jedina želja nam je ono da nam deca, ono što kažu, moji su još manji pa da izrastu u jedne poštene ljude. Da se ostvare i oni u svom životu. A mi ne znam, mi smo sve sebi priuštile. Ne znam, meni ne fali ništa. Meni je super. Da, da. Eto, voljela bih samo da pevamo što duže. Pa tako, da trajemo, eto. Da. Pa da jeste, trajemo. Da, to je i danas i najteže. Pa jeste. Baš smo razgovarale, Marijana i ja, o tome. To je s obzirom u moru svega šta nas okružuje. Pa, to je ono što ja često nešto i komentarišem u nekim emisijama gde gostujem. Nikad nešto nisam želela ni da budem, verovatno sam mogla da sam drugačije razmišljala, da sam, ne znam, da mi cilj nije opravdavao sredstvo. Možda bi ja bila sad, ne znam, među top 15, 20, nebitno je. Niste gazila. Ali nisam gazila i jednostavno bilo mi je bitno da trajem. Jer ja od ovog posla živim i dalje. 27 godina biti na terenu i raditi je uspeh. Neko je bio velika zvezda sa nekim velikim hitom pa 10 godina ne radi nigde. Ali nije to poenta. Da. Nego biti tu, biti u nekoj zlatnoj sredini. Da, pa neki kontinuitet onako fin. I jer naravno svi imamo nekih svojih 5 minuta i naravno dolazi, što je i prirodno, smena i generacija. Tako i je. Dolaze mlađi i mi smo nekad bile na neki način pretnja za nekoga, ali to sve treba naravno doživljavati normalno. Tako da... Da, meni se čini da vas dve ni popularnost ni prisutnost u javnosti nije promenila. Da ste ostale normalne i nekako mi se čini da ste uvek bile dostupne i pristupačne ljudima. Uvek. Ja imam prijateljstva recimo kroz moj posao preko 20 godina. Ne viđamo se mi često, ali da, smo... Ne potrebno. Kada se sretnemo, kada se vidimo, ništa se tu nije menjalo. U našem odnosu. Recimo, dešava mi se, pošto sam ja neko ko je poznat da radi najviše veselja, svadbe i to, da sam, ne znam, nekome radila svadbu, pa sad punoletstva njihovoj deci, pa i svadbu deci, to su generacije. Yes. To je uspeh. To je uspeh da gde god sam otišla u bilo koji grad u Evropi ili bilo gde, ja uvek imam prijatelje. Pa jeste. A i to je najznačajnije. Najbitnije. Imati ljude oko sebe. Pa kaže jedna moja prijateljica, u svakom selu sagradi kuću, a u gradu 5. Opa. Kad su prijateljstva u pitanju. Tako da mi bukvalno gde god da odemo imamo osobu na koju možemo da se oslonimo, znači ono, da pokažemo na tačku na kugli za majstor. A nekada nam je i problem, recimo, kada smo negde preko i sad ti naši prijatelji očekuju da mi spavamo kod njih. Aha. Da. A imamo, ne znam, možda jako tezgu ili ja, pogotovo ja u svom odabiru posla koji radim, to je su svadbe gde se baš radi crnački, gde bi ja možda i odspavala i odmorila. A opet mi žao, prilika mi je da se vidimo, da se ispričamo. Ja sam, znači, taj dan umorna jer nisam naspavana, sedela sam do ujutru, pričala. A je li vam se desilo nekad da odete sa svadbe, sa veselja, da vam je bilo toliko neprijatno ili da niste mogli da radite? Je li bilo toga? Je li bilo takvih neprijatnih situacija, iskustva, ja nekih drugačijih? Pa nije. Kada te već angažuju, znači, ako se desi nešto neprijatno, ako si plaćen, onda ti moraš nekako da napraviš
situaciju da to završiš kako treba i da nemaš nisam problem. Nisam nikad. Ne. Niste. Nikad. Ja sam, recimo, uvek ista. I drugar, i ja igram kolo sa tim ljudima po dvorištu. Ja jednostavno... Pa meni se čini da ste obe takve. Da. Da jednostavno date maksimum. Da, ako nemam mnogo visoke štikle, onda džuskamo kolo. Imam ja u gepeku. Vam se desilo nekad da vam pukne haljina, da ne znam, da vam se razmaže šminka. Pa dobro, nosimo mi rezervno sve. Uvek u gepeku ima sve. Imamo sve, ono kao pokretni. Ja ne znam... Šta je najteže što jednoj pevačici može i šta je najgore što jednoj pevačici može da se desi na nastupu, na tezgi, na... Da je bole noge od visokih štikli. Da. Pa ozbiljno što je ono kao stojiš po 5-6 sati, 10 i onda bukvalno... E, recimo, samo to može da me iznervira i onda krenu suze ovako da mi ide i kažem samo još malo, Marijana, ajde samo još malo. Ako se izujem, onda ne mogu posle da vratim nogu u cipelu. Da se naduje, da, jasno. A opet, i onda, recimo, ako je... Dešavalo mi se da se izujem dosta puta na nastup. Da. U Sarajevo ne mogu više, a ja obula mačka, nove štikle, nove čizme, dovde, lak, puca, sve ovoli. Bukvalno su me nosili do sedišta. Marijana, koji je najveći honorar koji si dobila? Ili bakš? Ne mogu to da kažem, stvarno. Nije to kulturno. Mnogo. Bilo je, ima, bilo je, ali pazi, kad je bakšiš u pitanju, ljudi imaju pogrešno mišljenje. Znači, bakšiš se deli... Aha, sa muzičarima. Deli se sa muzičarima. Ja mogu u ruci da držim kako hoćeš, je li tako? Tako. Ali taj bakšiš se deli sa muzičarima. Ali ne rade to svi. Ali ne rade to svi, a drugo, ne rade. Dešava se milion puta da sam ja radila, dala bakšiš, a dobila sam šipak. Nema to, a ne, nije ni to poenta. Poenta je što ja sam gledala i meni je to bilo strašno da i veće zvezde, što na mikrofon dobiju, stavio se u džep, a muzičari ništa. Aha, pa da. Svega ima, svega ima. To je svakom na obraz. Ja sam neko ko je ceo život sa tim kolegama radi i smatram da je kasa svačija, da delimo na ravne časti. Samo da vas pitam, ima za nekog pevača, za neke pevače, kaš, on za nastup uzme 50.000 evra, 30.000, to stvarno tako? Nije. Su to realne cifre? Pa nije, ja mislim da vi novinari ste to malo Pa ne, ali novinari dobiju takvu informaciju. Pa nisu novinari. Evo, ja znam. Ljudi vole da se hvale. E sad, kad je Nemanjić udario, svi kukaju. Pa gde su te pare? Pa to. Pa ja ne znam nikoga ko je uzao 50.000, stvarno. Pa ne. Ja samo znam jednu osobu koja uzima 50.000. Dobro, da ti kažem, svaka čast onome ko zaista ima velike cifre. Pa ja isto kažem, da. Jer je verovatno i uložio i traje i sve to stoji. Ali frljanje sa tim nekim silnim ciframa, ovo je pokazatelj sada. Kako je imati pa nemati. Ja funkcionišem okej iako ne radim 15 meseci. Zato što mislim da mi oči nisu gladne, da sam zadovoljna sa svim što imam. Bila si kod mene, pa ja sam se snalazila na svaki način. Onako domaćinski. Bila je Ljilja kod mene u selu, gde je videla da sam se borila i na drugi način. I prasiće ima, i jagnjiće, i sve čuva. Evo, pevačica koja peva poznata, a ima domaćinstvo, pravo srpsko domaćinstvo. Pa pevačica je poziv, znači nije to bauk. Ali ljudi misle da vi zarađujete, da vi letite po plafonu, da vi imate, da vama čim izađete na ulicu da vam ljudi trpaju pare. Viljo, ti si svesna da što više zarađuješ, sve su ti veći prohtevi. Pa jes. I onda, znači, dođeš u situaciju da ne možeš da zaradiš koliko su ti veliki prohtevi. Jasno, pa jes. I tada ulaziš u kanal. Ali ne samo to, kada mnogo zarađuješ, to znači da si mnogo i ulagao. Da bi neko mnogo zarađivao, mora mnogo i da ulaže. Te velike karijere traže zaista mnogo ulaganja. I sve te pesme koštaju, taj marketing i taj stil života. Znači, ne možeš da budeš ogromna zvezda, a da se ponašaš... Znači, moraš sve da propratiš i onda zbog toga su ogromne ulaganja, ali onda čoveka dođe na nastup. Imamo mi u Srbiji velike zvezde? Pa imamo, kako ne. Evo, ko su, po vašem mišljenju? Imamo. Pa imamo. Imamo. Zdravko Čolić. Ceca, Brena. Dragana Mirković. Dragana, naravno, naša Dragana drugarica.
To ima ih još. Znači, bukvalno na prste jedne ruke. Karleuša isto zvezda, Aca Lukas. Da, naravno. Ali pazi, nije to neka velika količina da bi se ljudi frljali imenima. Bilo je mnogo zvezda kojih nema zadnjih 10 godina. Nije ni to poenta. Ali ovi koji traju, oni imaju kvalitet i ja im skidam kapu. I, a gde je Vesna Zmijanac? A gde je Zorica Brunsa? A gde je Ana Bekuta? A gde je Miroslav Ilić? A gde su Šaban? Draga, te ljude i te veličine nikada niko neće dostići trajanje po 50 godina. Hitove... Pazite, da hitove koje ćemo mi pevati i narednih 50 godina. Mnoge generacije posle i vas, i nas, i svi. Tako je. E, to je nedostižno. Sada bilo ko da krene, da pravi karijeru, neće moći nikada dostići. Da, ostavili ste veliki trag, Ivana. Ti sa svojim hitovima, Majo, sa tim, Ceca, Brena, svi sa svojim radom. Trajanje. Jeste. Bitisanje. 10, 15, 20 godina, pa i 30, 50, ovi veliki. Ja znam, recimo, ja se nikada nisam obratila tim nekim ljudima sa ti. Vesni, Zorici, ovom on. Šemsa, naravno. Nikad sa ti, bez obzira što smo mi... Snežana Đurišić. Imamo zaista plejadu vrsnih umetnika. Velikih zvezdetina. Zato vas i pitam, ko su? Ozbiljne karijere. Ja znam, naravno. Niko ne može da dotakne. Evo da čujemo od vas. Niko ne može. Ozbiljne. Sada krene da se bavi ovim poslom, ili bilo ko... To su i ljudi sa ozbiljnim karijerama, sa ozbiljnim životima. Tako je. Vode ozbiljan život. Tako je. I nekako drugačiji su od svega onoga što mi danas vidimo. Tako je. Ovo je sve instant. Ovo sve traje jedan kratak period i to nema posle. Posle toga nema. Evo, jedan Mile Kitić, znači dan danas, gde god da ode, on rastvara. Ubija. Ubija. Ali čovek gleda sve posla. I radi vredno i posvetio se tome i ćao. Ali kažu da je najveća sujeta ljubomora zavist na estradi. Je li to tačno? Ne. Nije? Ne. Ja mislim da nije. Ne znam. Možda zbog toga što ti nisi... Ne osjećaš to prema kolegama, ali nekako se to vidi u tim... Mnogi ratovi su bili na estradi. Pa jesu, ali je poenta i u tome što, recimo, ja gledam i ovaj mlađi naraštaj sad koji je tu. Neko je vaspitan da poštuje neke godine, da poštuje nečije bitisanje tu gde jeste, a neko prođe pored tebe i kao, ko je ovo? Ti si još živa. Da, kao, ej. O, ima i toga. Ja, recimo, nekog od mlađe generacije koga ja izuzetno volim... 48 godina. Pa i tu smo. Koga ja volim iz mlađe generacije, to je Katarina Grujić. Aha, da. To je vaspitano, odmereno. Poštuje, pazi, ne mora neko da ima hit, ali poštuje to njegovo bitisanje, jer ona kaže, taj neko je 10-15 godina više na ovom mestu gde sam ja, nego, mislim, to je... odlika kućnog vaspitanja. Da, imamo dosta i kvalitetnih pevača mlađe generacije, ali naravno bez vas starijih, ali tako da kažem veterana, ali može tako da se kaže? Pa jesmo, ili je to na neki način onako uvreda? Pa nije uvreda, pa ja sam ostvarena žena, meni je super u mojim godinama, ali ponekad i ja odreagujem na to kad neko dođe sa mnom u emisiju, pa ne zna šta je dvojka. I sad... Ni da joj kažeš, da joj objasniš šta je dvojka. Niti da... Ne znaš kako će te shvatiti. Ona misli ti si dvojka, u tom smislu. Ma ne, ne zna ona šta je Šumadija i šta je dvojka i koja je pesma, u kom ritmu. Ali ajde, neka ide. Drage dame, Ivana, evo da kažem za kraj, hvala što si došla, što si iznenadila svoju drugaricu, prijateljicu, koleginicu. Baš si me danas... Čitavog dana sam bila onako uzbuđena jako. Jeste. I predivna mi je emisija bila. Znači, naš ako iznenađenje mi je napravila. Ja bih još nego ova korona, pa nikako nismo ni stigli, ali bit će priliku još ćemo mi da se družimo. Naravno, tu smo. Pa naravno. Majo, hvala takođe. Ne volim da se zahvaljujem, jer nekako to mi izgleda kao da se opraštamo nečega. Ja ne želim da se... Opraštamo se. Pa da, kao hvala, pa se sad ko zna kada ćemo... Pa nije, ono, kad dođem kod nekog u goste, sve, ugosti me sve, ja kažem hvala vam puno na svemu, stvarno. Hvala vam. Eto, sad treba mi vama da uzvratimo gostoprimstvo. Naravno, na nekom nastupu doći ćemo, nego šta? Dobro, dođi kod mene kući. Ja sam i domaćica, znam ja sa što da spremam. Dobro, čula sam. Jeste.
Jeste, moram da pohvalim. Ivanine specijalitete sam probala, probaću Maju i tvoje, nije nikakav problem. Duše, ja volim ovaj paste, mislim, sad jedan kaže šta su paste, paste, ali svaki put je drugačija. I ovaj, i slatkiše, obožavam da spremam. Kolače, torte, to... To me i uništi, pogledaj koliko. Znam, evo, pa viš da sam obukla ženu, znači ovo je maskiranje, kamuflaža, ono žešća. Ali da. Malo smo se opustili. Bilo je ono, ovo lepo jedno žensko veče, pravo žensko veče. Maja nam je otkrila mnogo toga. E, nemoj da gledaš, molim te, pa i ti ćeš se čudiš. Da. Ne, nas dve kad smo se dogovarale, to je juče bilo satrama. Neće ovo, neće ovo, ali zaista hvala na svim pričama, hvala što se stvorila. To je nešto ne što u moje je ime, prošlo i, u moje, i znam, što mi je milijon puta evo, zbog, pričala anegdotu, mislim. Zbog gledalaca, zbog ljudi koji te vole, poštuju, Ivana takođe. I... Šta da kažem, bilo je ovo još jedno sceniranje. Vidimo se i sledeće nedelje od 20 časova na Kurir televiziji. Prijetno i doviđenje.